veče, poštovani gledaoci. Dobrodošli u kvalifikaciju za četvrtfinale 102. ciklusa. Ostalo je još samo 4 emisije do početka četvrtfinala. Imamo odlične takmičare. Jedan takav je na plavoj poziciji večeras. Zove se Žarko Vidosavljević. Dobro veče. Kako ste večeras? Odlično. Ono što je meni najvažnije, da li su đaci zadovoljni? Mislim da jesu. Mislite da jesu. Dobro. Kad ste došli ovde pre 4 emisije, nije vam bilo svejedno. Tako je, bilo ste puno treme koja ni sad nije potpuno nestala, ali je značajno manje. Ja mislim da je skroz nestala. 3 pobede za vas i želim večeras mnogo sreće. Hvala. A na poziciji crvenog takmičara večeras će biti Aleksandar Kojić. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste vi? Vrlo dobro. Vrlo dobro. Da. Dobro. Nije svejedno. Ne. Znam. Je li prvi put na televiziji? Prvi put u bilo kom kvizu. Kako vam se čini sad ovako, ispred kamere? Pa, okej, malo treme, ali... Malo treme. Dobro, nije lako. Morate priznati da nije lako. Nije. Dobro. Odakle ste? Dolazim iz Radalja, opština Mali Zvornik. Gledate nas redovno? Da, redovno. A čime se bavite? Absolvent sam na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, odsek za građevinarstvo. Dobro, kako je u Novom Sadu? Dobro. Dobro. Vidim da vam nije dobro. Vidim ja da vama nije dobro. Ja vas molim da se opustite koliko god možete i da date sve od sebe i da zaboravite da smo svi tu okolo. Može? Ok. Mnogo sreće vam želim. Izvolite. Hvala. Spremni smo. Počinjemo sa prvom igrom. To je slagalica. Žarko večeras prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. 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 Slova u prvom delu igre su. Stop. Stop. Z, O, R, N, U, S, O, R, B, E, P, I. Vreme. Vreme nam isteklo. Šta kaže Žarko? 9 slova. Koliko? 9. 9 slova. Aleksandre, vi? 8. 8. Da čujemo Žarko reč. Upozoreni. Upozoreni. Koja je vaša bila? Usporena. Naša ima 10 slova. Glasi superiorno. 9 poena za Žarka. Da vidimo kako će se sad Aleksandar snaći. Izvalite. Stop. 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 Ovaj put su slova. Stop. A, S, A, K. Stop. J, E, Đ. Stop. Stop. K, A, L. Stop. Ica, vreme. Vreme je isteklo. Aleksandar, koliko slova vaša reč ima? 8 slova. A vaša, Žarko? 6. Da čujemo reč? Sijalica. Nemate 2 slova i u ponudi, nažalost. Žarko, vaša reč? Skalica. Skalica je 7 slova. Niste dobro prebrali, tako da u ovom delu igre nema poena, a naša reč ponovo ima 10 slova. Eskalacija. Nadamo se da sada naši takmičari neće brzati, jer je na redu igra Moj broj. Žarko, izvolite, pazite. Hvala, stop. Stop. Zadati stop. Broj je 692, koristimo. Stop. Stop. 6, 3, stop. 5, stop. 5, 20 stop. I 75. Vreme.
Koji broj imate vi? 690. A vi, Aleksandre? 75. Svakako ste bliže, šarpe, izvolite. 75 puta, otvorena zagrada, 6 plus 3, plus 2, zatvorena zagrada, plus 20, minus 5. Da vidimo. Dobro, to je taj broj koji ste prijavili, 10 poena na vama. A ovako je kompjuter došao do 692, u prvoj zagradi 75 minus 3, puta u drugoj 5 plus 6, minus 20 puta 5. Aleksandra, evo prilike za poeni, izvolite. Hvala. Stop. Stop. Zadati broj je 305. Stop. Stop. Ovo su brojevi u ponuđi. 9, 7, 3, 1, 10 i 25. Vreme. Izgleda lako. Aleksandre? 304. 304. Žarko? 100. 100 prijavljate. Izvolite, Žarko. Aleksandre, pardon. 25 puta otvorena zagrada. 10 plus 9 minus 7. Zatvorena zagrada. Plus 3 plus 1. Dobili smo 304, 10 prvih poena za vas. Kompjuter kaže ovako, se dolazi do 305. U prvoj zagradi 25 plus 1, puta u drugoj 3 plus 9. Minus 7. Zadali smo pojam, a pomoću koraka ćemo saznati o čemu se radi. Slušamo prvi od 7 za Žarka. Naravno, Aleksandre, vi pratite. Prvi glasi. Može da ima kompleks. Recite. Vitamin. Ne. Vrednost. Nije. Može biti i Balkan. Žarko? Planina. Nije. Ekspres. Ne. Ima svoje osoblje. Žarko? Restoran. Nije. Aleksandre? Planina. Ne, rekao je već Žarko. Ima svoju uslugu. Žarko? Hotel. Tako je, hotel. Evo, poslednje tri koraka, ima svoj smeštaj, ima svoje sobe. Hilton je svetski poznato ime, hotel. Znači, ovo prvi korak za Aleksandra. Može biti politički. Protivnik. Nije. Žarko, vi? Blok. Ne. Poneki služi za kockanje. Sto. Ne. Žarko? Dalje. Može biti električni. Recite. Dalje. Aparat. Aparat, odlično. Odlično, Žarko, evo ostali koraka. Golđiv je deo ćelije. Može biti radio, činovnički je često glomazan. Mali kućni su od velike pomoći. Aparat. Evo nas kod igre sa našim zaštitnim znakom, a prvi na potezu je Žarko. Izvalite. Trefi tri skočka. Jedan znak nije na mestu. Skočko i tri pika. Jedan na mestu. Skočko i tri herca. Skočko i tri kar. Pazite. Skočko i tri zvezde. Odlično, Žarko. Odlično. Poeni za vas. Aleksandar, izvolite. Pik, pik, tref, tref. Jedan znak na mestu. Pik, tri herca. Dva na mestu. Pik, herc, zvezda, zvezda. Tri pogođena, dva na mestu. Pik, skočko, zvezda, herc.
Odlično, odlično. Svaka čast, Aleksandra. Znate da u petoj igri proveravamo opšte znanje naših takmičara pomoću 10 pitanja i evo prvog. Iz kog jezika potiče reč pilot? Iz kog, Žarko? Francuskog. Nije. Grčko. Grčkog, tako je. Kako se zove slikar na Ivac Terzić? Zove se Drago. Kako se naziva prostor bez substance, odnosno materije? Kako, Aleksandre? Vakum. Tako je. Koja je boja, dragi kamen, safir? Aleksandre? Plave. Tačno. Kako se nazivaju muški reproduktivni delovi cveta? Kako, Žarko? Prašnici. Tako je, šesto pitanje. Na prostoru koje je današnje države postojala Kartagina? Žarko? Tunis. Tačno. Sedmo pitanje. Dovršite naslov romana Dobrica će osjećaj daleko je. Žarko? Sunce. Tačno. Osmo pitanje glasi. U kojoj državi rođen Roman Polanski? U kojoj, Žarko? Poljskoj. U kojoj? Poljskoj. Ne, u Francuskoj je tačan odgovor. Deveto pitanje. U kojoj se državi nalazi grad Kazablanka? Reče bio Žarko. Maroko. Tačno. I poslednje pitanje za večeras. U kom se sportu proslavio Nikola Plećaš? Proslavio se u košarci. Današnji nadmetanje, kao i svako večer, završavamo asocijacijama. Prvo polje će otvoriti Žarko. Koje birate? A3. Sombrero. Šešir. Tačno. Konačno zec. Nije. Aleksandre? B2. Desna. Dalje. B1. Leva. Ruka. Nije. B3. Cipela. Noga. Tačno. Možda konačno. Dalje. Žarko. V1. Hormon. Rast. Odlično. Možda konačno da probate. Dalje. Aleksandri. G1. Oblak. Nebo. Nije. G3. Glista. Šta je tu, Žarko? Kiša. Tačno. Konačno. Pečorka. Tako je, to je rešenje prve asocijacije. Šešir pečurke, noga pečurke, izraz rastu kao pečurke posle kiše. Aleksandra, otvorite polje vi. A1. Računar. Tastatura. Ne. A2. Koksaki. Virus. Tako je. Anti. Ne. B1. Morska. Zvezda. Ni. B2. Nasledna. Bolest. Tako je. Vakcina. Ni. Aleksandar. V2. Gloder. Miš. Ni. V3. Podrum. Pacov. Tako je. Konačno. Groznica. Molim? Groznica. Ni. G3. Jahači. Konje. Ni. G4. Smak. Apokalipsa. Tako je, sve smo otvorili. Šta bi moglo da bude konačno rešenje? Kuga. Tako je, to je rešenje druge asocijacije. Odlično, Žarko. Kuga je virusna bolest koju prenose pacovi. Kuga je jedan od jahača apokalipse. Da vidimo ko je sa nama sutra. Žarko Vidosavljević, on je osvojio 147 poena, a 59 je osvojio Aleksandar Kojić. Čestitam, Žarko. Hvala. Četvrta pobeda nizu. 147 poena. Vidim vas već u četvrtfinalu, sad to mogu da kažem. Hvala. I to je to. Pa samo da kažem da pri prijavljivanju nisam očekivao da ću dogurati ovoliko i sad sam stvarno zadovoljan. Pa dobro, ali kad se prijavite, valjda imate žar za pobedom. Potajno se očekuje, ali...
Da, dobro. Želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Vi znate da smete pobediti još samo 3 puta, toliko nam je misija i ostalo do početka četvrtfinala. Želim vam svu sreću, vidjet ćemo kakav će biti protivnik sutra. Hvala. Aleksandre, jer bi sad bilo lakše da ste u još jedne? Pa da. Želeo bih da čestitam protivniku takođe i poželeo bih mu sreću u nastavku takmičenja i nadam se da ću sljedećim učešćima opravdati očekivanja. Pa ja se nadam da ćete nam doći ponovo. Hvala na obećanju. Imamo divan poklon za vas od Vulkan izdavaštva. Dobijete na poklon knjigu Branimira Jovanovića Teslin čudesni svet. Mislim da će vam se dopasti, što svima mnogo dopada. Pa vas očekujemo ponovo. Biće vam sigurno lakše sledeći put. Svako dobro. Poštovani gledalci, završila nam se 37. emisija ovog 102. ciklusa. Za koji dan počinje četvrtfinale, ali ima još dovoljno mesta za isto da se neko nađe među osmoro najboljih. Zato nas sutra nema.